Započeli smo temu o roditeljstvu na kraju prethodnog razgovora gde de facto sve kreće od porodice i od kuće i kažu, Vanja, vi ste to sigurno čuli mnogo puta, da se deca formiraju do treće godine. Posle ti džaba, radio šta radio, možeš samo da ih naučiš nekim, radio, deca, ali džabe, ali kaže da se način formira. Da. I zato mi često govorimo o tome koliko je važno posvetiti se deci, pričati sa decom, čitati im knjige. Kažu šta radim s detetom od 3 godine, svašta može se radi, a evo kao jedan od primjera kako da detetu posvetimo ljubav, što je možda najvažnije, vreme, edukaciju, je upravo čitati knjige. Laguna je uvek na prvom mjestu što se toga tiče, veliki izbor svega. A ovoga jutra je Svetlana Preradović, autorka za decu, posebno došla kod nas da nam kaže o princezi Kmezi i o princu Nećku. Dobro jutro, dobrodošli. I naša draga Tanja Vučković iz Lagune. Dobro jutro. Dobro jutro. Ko je Kmeza, ko je Nećka? Pa, naravno, svi očekuju da kažem da je moja ćerka Kmeza, da je moj sin Nećko, ali to su samo generalizacije. Samo ćerka mi je Nećko. Ali istina je da dečaci u periodu upravo ovom koji ste pomenuli do negde 5. godine, uglavnom na stvari reaguju Nećo. Naravno. A čini mi se i muškarci ceo život. Prvo kažem Nećo, pa onda... Pa onda pristanu na sve. Pa ne, i kod vas je vaše ne, često da. Samo treba biti uporan. Čekajte, pričamo o deci. A što se devojčica tiče, ona u stvari često svoje emocije pokazuju tako što se možda kmeze, da tako kažem. Mada ne postoji kmeženje kod dece, ja bih rekla. Kod dece postoje u stvari te dve vrste reakcije da ukažu da nešto nije dobro, da im nešto fali. Treba pročitati njihovo neću. Tako je. I njihovo kmeženje. Kako to uraditi? No tako što se pronađete dece u sebi, vi to Vanja dobro znate, vi ste također pisali o svemu tome. Ali ja imam dva, meni su blizanci bili dečaci, znaš. Jeste, ali sve je jedno, deca su deca. Pronađete dete u sebe, posmatrate dete, neki problemi su univerzalni. Nema problema koji su, recimo, poput onoga da se osjećate usamljeno, kao što se osjećala princeza Kmeza, poput onoga da se osjećate da nisu vaše vrednosti dovoljno potvrđene, kao princ Nećko. Zar to nisu univerzalne vrednosti? Roditelji to mogu da prepoznaju i kod sebe, u svom danu, na poslu, u odnosu s prijateljima. I samo spuste to na taj, kako bih rekla, dečiji nivo i objasne im na način na koji oni to razumeju. Tanja, kakav je odjek te Male Lagune kod čitalaca? Mala Laguna ima sjajan prijem i kod roditelja i kod dece, jer u tom malom uzrastu zapravo roditelji su ti koji biraju literaturu za decu. Ove knjige nekako ne samo što predstavljaju sjajne slikovnice, izuzetno ilustrovane, sa količinom teksta taman dovoljnom da deci zadrži pažnju, nego u isto vreme i angažuju dete. Dakle, vi tu imate na kraju knjige male zadatke, ali takođe imaju edukativnu crtu koja je jako važna. Danas je vreme brzo, danas, nažalost, nemamo mnogo vremena za decu i najviše bismo kao roditelji želeli da stvari rešimo pritiskom na dugme. Nemoj to, nemoj ovo, uradi ovo. Ili uvališ mu tablet pa dete se igra. Pa tako je. To su vrlo pogubni načini vaspitavanja dece, ja u to duboko verujem. A uz ove knjige i roditelji i deca nešto saznaju i uče. Provedu neko vreme zajedno. Provedu kvalitetno vreme zajedno. Umeju da tumače određeno ponašanje svoje dece. Dakle, princeza Kmeza nije bila takva zato što je bila svojeglava ili bezobrazna. Ona je imala neki problem koji ni sama nije znala da verbalizuje. I upravo roditelji moraju da budu ti da gledaju svoju decu širom otvorenih očiju i da sa njima razgovaraju. Ova knjiga može zaista pomoći jer vam na primjeru sa slikom i sa rečima pokazuje jednu situaciju iz života. I zato mislim da su ove knjige jako važne jer nam pokazuju jednu drugu perspektivu. Posmatramo svet očima dece i onda ga bolje razumemo. Da, i onda će roditelji malo shvatiti gde je njihova uloga u tom problemu. Tako je. Nije ovo dete, nije slučajno ni ona Kmeza, niti Nećko. Zavisi koliko traje taj period, naravno. Oni su sasvim normalni da se javljaju 2 meseca si ovo, pa si 2 meseca ono i treba sve istrpeti. A dok se prežive sve faze, da sjede smo prošli. Upravo da, upravo da. A mi majke to znamo. Sestra slatka što kaže. Tako da, recimo posebno te knjige, jako smo bili srećni kada smo dobili i pandan princezi Kmezi. Uvijek smo se pitali pa gde je tu princ. Gospodin Nećko. Gospodin princ Nećko.
sjajne ilustracije, moram da napomenem, meni ovo liči i na jedan dobar crtani. Jeste, upravo je tako. Tihomir Čelanović i Nemanja Ristić. To je jako bitno. Jako je bitno jer deca najpre primećuju vizuelno. I nakon toga, ono što je moj utisak, malo je neobično u stvari da pričamo o svojim knjigama, ali jeste tako, reakcije dece govore da se čitaju nekoliko puta i da deca vole da gledaju te crteže, da vide kako je to nečko izgledalo kad je plakao, kako je to izgledala, kako je izgledala princeza Kmeza. Tako da je u tom smislu ovo što kaže Ana, pardon, Tanja, je interaktivnost jako bitna. Tanja, šta ima tu zanimljivo ispred tebe? Delimo neke knjige ovoga jutra? Naravno, pored knjiga za decu i Male lagune, koja nam je zaista jako važna, jer se čitanje uči od malih nogu i navika čitanja se stiče zaista u tom najranijem uzrastu. Ako dobijemo čitaoce za posle, to je ono najbitnije. Pa da, i onda je važno da im ponudimo kvalitetno štivo, jer ne možete prevariti decu, ne možete im podmetnuti nešto. Kažete, ovo je super, super, ali u stvari unutra nema nekog sadržaja. Da, i druga stvar, deca knjigu, mi kad počitavamo knjigu, staviš negdje i zaboraviš na nju, stvari ostane ti u glavi. A dete tu knjiga, zato je bitno kako knjige izgledaju. Ali deca uče i gledajući. Ako ne vide vas nikada da čitate, neće ni oni čitati, definitivno. Pored, naravno, Male lagune, koja nam je jako važna i divnih autora sa kojima sarađujemo, moram da napomenem i jedan događaj koji nas očekuje. Vanja, jeste se spremili za 8. mart? Ja uvek spreman, da. Jeste spreman? Spremni? Ja sam ovo, znaš, imam žensku, ali uvek sam govorio, da, slobodno dajte meni poklon, ja se ne bunim. E, Laguna je mislila naravno na sve dame, pored sjajnih akcija koje imamo u knjižarama, odlučili smo da za 8. mart damama poklonimo druženje sa dve izvanredne autorke. Dolazi nam ekskluzivna gošća iz Francuske, kao gošća Novosadskog sajma knjiga i Beogradske lagune. Dakle, Anja Smarten-Ligan, sigurno ste čitali ili nekom poklonili knjigu Srećni ljudi čitaju i piju kafu. Nakon toga objavili smo i knjigu Život je lak, ne brini. Anja Smarten-Ligan će biti ekskluzivna gošća i družit će se sa svojim čitaocima 8. marta u petak od 17 sati u knjižari Delfi u SKC-u, a već narednog dana u subotu od 16 do 18 družit će se sa Novosađanima na Novosadskom sajmu knjiga. Dakle, to je lepa prilika da malo izađemo iz okvira Beograda, da posetimo Novi Sad, da ona upozna i možda malo drugačiji ambijent sajma knjiga. Dakle, u petak od 17 knjižara Delfi SKC, subota od 16 Novosadski sajam. A istog dana, dakle, 8. marta od 19 sati, Mirjana Bobić-Mojsilović u svom stilu priredit će jedno žensko veče, šarmantna Mira, koja uvek unosi dobru energiju i pravi dobru atmosferu. Gospodin Pogrešni je početna tačka druženja sa čitateljkama. Nisam ja slučajno držim ovu knjigu. Niste sigurno, Vanja. Ali eto, ta knjiga može da podstakne i različite razgovore sa čitateljkama, kako izbeći gospodina Pogrešnog, zašto stalno gospodin Pogrešni. Sjajno veče, zagarantovana zabava u petak od 17 sati Anja Smarten-Ligan i od 19 sati Mirjana Bobić-Mojsilović. Ako su muškarci čuli ovu informaciju, onda neka dovedu svoje lepše polovine i sigurno će napraviti pun pogodak za 8. marta. Ja često volim da hvalim Malu lagunu zato što mislim da ne postoji pametniji poklon za rođendan i za dar generalno kada se ide kod dece. Ja isključivo pričam o vrtićkom periodu, zato što to mi je sada životna faza. Mislim da je to najsigurniji poklon. Kažu zaista, knjiga je nešto što koliko zaista roditelji shvataju važnost tih dečijih knjiga. Da li to deluje kao samo neka slikovnica, pa kažu, ma dobro, ne znaju ni da čitaju, pa negde to izbjegavaju, a da li je to da sutra ne dođemo u ovo doba o kome smo govorili i vršnjačkog nasilja, i nerazumevanja, i manjak pažnje, ljubavi. Da li tu zaista ima korena? Pa nije samo u pitanju kvaliteta način provođenja vremena s decom knjiga. Postoji jako puno načina. Mislim da danas roditelji... Knjiga treba bude povod da razgovara, znate, to imaš knjigu što sam. Jeste, zvuku, poruke, pouke. Da, razumemo se što hoćete da kažete, ali mislim da roditelji sve više u stvari decu doživljavaju kao jedno programirano biće. Malo i Tanja načela tu temu, koja treba da ide na sport, na engleski, na matematiku, da od njih naprave nešto možda što oni nisu bili ili nisu imali, ili da naprave nešto što je njihova lična karta, to je jedan poen u njihovoj ličnoj karti. Deca su pre svega ljudi i užasno je važno da
u tom ranom periodu do 5. godine steknu sigurnost i steknu neke alate, da tako kažem, da se nose sa životom. Jer imamo mnogo uspešnih ljudi, a i mi možemo to proživljavamo svaki dan, bez obzira što smo uspeli u nekom poslu, bez obzira što smo možda sagradili kuću. Ali ako naše srce, kako bih rekla, i naša duša i um nisu u skladu, nema tu sreće. Tako da mislim da je ono što roditelji pre svega, bez obzira koliko novca imaju, mogu da pruže svom detetu, to je to vreme koje provode. Da li se vi vadete po podu i pričate o zvezdama koje se vide kroz prozor? Dnevno 20 minuta kvalitetnog vremena provesti sa detetom, da je to potpuno u redu, da nekad roditelji grize savest, jao, pa nisam, bila sam samo 3 sata, ceo dan nisam tu, kažu 20 minuta kvalitetnog vremena. E sada svako treba da nađe šta je to kvalitetno vreme i svakako ja mislim da ovako jedno druženje, edukacija, sigurno ovo je uvek postoji neka pouka, šta je dobro, šta je loše, u knjigama se dobar uči. Upravo je Vanja rekao malo pre da to pomogne da neku drugu priču koja je možda aktualna u vašoj kući. Ovo je samo za lepo. Tanja, da li je žene, evo kada porastu ove princeze kmeze, nalaze neka rešenja u to gospodin pogrešni? Može se ono da se nauči negde kasnije iz knjiga? Ili mora u praksi? Ili mora u praksi? Upravo sam, ja sam te knjige upravo napisala da ne bih čitala bajke u kojima treba da dođe princ da spase. Znači, izvinjava se što sam... Pa se pojavi konju umjesto princa. To su bajke. Znate kako izgledaju Andersenove i ostale bajke koje su nama pričane i tako dalje? Mama i tata ostave decu u šumi jer nemaju para da ih gaje. Veštica pojede, baka u stomaku, lalala i sve ostalo. Princ obavezan. I meni je to stvarno bilo u deci pred spavanje, ono kad su imali 3, 4, 5 godina, deca se istraumiraju, ne mogu da zaspe, a blizanci moraju brzo da zaspe, ste mrke umani. I ja sam onda rešila da im u stvari pričam priče. I tako je u stvari to i nastalo. Ja sam izmislila neke svoje priče da ne bi došli do Mirine knjige. Jeste. O, da, da. Meni je žao što nisam obeležio šta se deca pričao pred spavanje. Jel da? Sve su bile lovačke priče. I? Je li to uticalo na njihov razvoj? Ja mislim da je se vrlo suvako maštovito. Pošto sam ja izmišljao divne lovačke priče, šta sam sve hvatao, na koje načine, pa to je... Možda ću sesti jednom da se posvetim. Šalu na stranu, ja zaista verujem da mi i možemo da se menjamo kroz život i možemo da izbjegnemo gospodina pogrešnog i ako ponavljamo recimo taj pattern i taj model ponašanja, u jednom trenutku možemo da sazrimo i u poznim godinama i da to više ne bude. Zaista, dečije bajke čitamo, uvek postoji princ i prosto doći će princ. Šta ako je taj princ pogrešni? Ma ne, ali lepo vratiti u vreme, vratiti u stvari dete u tebi. To je ono najbitnije. Princevi su okej, čak i kad su pogrešni. Ja to tako razumem. Zaista. Nek posvete bar 5 minuta, pa nek idu. Ne, nego voleti nekoga je divno. Sad, ako se posle nekog vremena pokaže, prosto osetite danas ljubav, to je retkost, ja mislim, svi tako brzo živimo. I ako se posle nekog vremena pokaže da je pogrešno, pogrešno je, idemo dalje i šta ćemo. Ali dok smo imale princa ili dok su imale princa, bile su i princeze, verovatno je to sad sve povezano. Šta je to što je ove godine možda najčitanije? Šta je ono što, jesu to te edukativne, psihološke ili malo? Čitaoci u našoj zemlji jako vole domaću literaturu. I sad ja neću reći da je to Vanja Bulić zato što on sedi ovde, njegova nova knjiga Dušanova kletva. Uskoro očekujemo i novi rukopis. I specijalno izdanje sad izlazim. Ja mislim da se pitaju kada ćete i novi rukopis. Evo, ljudi čekaju. Ja sam završio knjigu, dogovorio sam već sa urednikom Dejanom Mihajlovićem. Predajnik, volim još jedno čitanje. Još jedno čitanje i onda mi preuzimamo stvari. Čitaoci vole domaće autore. Vole da čitaju Mirjanu Bobić Misilović, Jelenu Bačić Alimpić, ali izuzetno cene, to je neka tendencija u poslednje vreme, knjige koje zaista imaju određenu toplinu. Čovek po imenu Uve. Roman koji je zaista predstavio neku revoluciju kod nas u izdavaštvu. Nepoznat autor iz Švedske, njegov prvi roman i na keca, što kažu, je kupio čitaoce u našoj zemlji. Najduže je bio na prvom mestu top liste. Čak su bili i tekstovi zbog čega cela Srbija čita Uvea. Njegova nova knjiga, Moja baka vam se izvinjava, prati taj trend. Uskoro stiže još jedan roman Frederika Bakmana, tako da će čitaoci imati na raspolaganju literaturu koju vole, a nedavno se pojavila knjiga koja zapravo predstavlja u neku ruku prijateljicu Uvea. To je Crveni adresar. Ne znam da li ste videli. Isto je u pitanju skandinavska autorka. Oni su nevjerovatno u posljednje vreme, posljedno u pisanju trilera, evo sad... Potpuno su uzeli primat kada je reč o tom trileru. Čak postoji i poseban žanr
Nordic Noir, što je neverovatno. I u Nezvezda i ovaj Milenijum je pre toga što je bilo. Karlo Vecnausgor, moja borba. Ali ja moram nešto kada, pošto ti pomenula dve autorke, da nismo da imamo Dejana Stojiljkovića koja je nas Vladimira Kecmanovića, ove godine smo dobili ni novu nagradu, dobili smo Vitalovu nagradu. Vanja, ove godine smo dobili sve nagrade. I naš vlasnik dve za preduzetništvo. Počelo je Ninovom nagradom, nastavilo se nagradom Politikinog zabavnika za knjigu Ja sam Akiko Stefana Tićmija, Vitalova nagrada Vuletu Žuriću Pomor i strah. Uve je bio najčitaniji u protekloj godini u mreži biblioteke grada Beograda. Zatim je tu stigla nagrada za preduzetnika godine Dejanu Papiću. Jako smo ponosni i srećni. Goran Petrović je dobio nagradu za životno delo Andrićevog instituta. Svaka čast. Ne možemo da dobijemo na sajmu. 8. mart ide, poklon, znate šta. Pa dobro, uvek je novi sajam, nova šansa. 3-7-7-8-2-5-5. Broj telefona koji ćete pozvati, dobit ćete ove dve knjige. A sada spektakl. Marko. E, vidite šta je kolega. Evo, vidite šta je kolega. Može li ovo da prođe bez ovoga? Čekaj. Šta je to, Bajadera? Jedan ovako kadar ovde. Gicina Bajadera. Evo, vidiš. Evo, mi sad... Zamerili smo mu što je otišao i mi smo samo stili miris, ali nismo... Da li si mi to stvarno nam donio? Ene, ene, nas, ene. Ko nas vani? Čekaj, izvijem se, ali nije smetalo ovo. Ovo je jagnjetina ovde, prošarana mak. Ovde je prasetina, s ove strane ovo je jagnjetina. Idemo na reklame, poštovani gledalci. Hvala lepo. Da, pa da se založimo. Na reklame, pa jedi bre, pa ne znam ja. Hvala, Mare, care. Idemo stvarno na reklame. Ima smetamo, zaista, da izađemo na stvarno. Marija, ne leba bre, ne leba bre. Devojke, morate probati.